N1 na je. N1 i ovaj, ti liči na našu emisiju Pička ti materina, ona odvratna, a? Jel se joj ovo čuješ možda, da ti se neko ovako obraća luda budaletino jedna? Dobro. Ovaj, ono što, na što bih ja skrenuo, pa šta smeš? Ovaj, pa ne, pa kad je već bezobrazan, ono pa mogu ne, ali ja jeste, nekak bukval. Dućka malo, pa stvarno, ne, ali stvarno. Žvala mi, puši pa ga ti, jebat. Pa ti koliko... Znaš,